www.snaganaroda.net. Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 361 5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan u Srbiji, zemlji čuda. Vedran Grbin prisutan, Dragana Kuhrić takođe. I ostaje ono večito pitanje kad pokrenem temu čuda u Srbiji ili eventualno kompletnog ludila i svojevrsnih paradoksa, dakle prosto čovjek da krene. Naravno, ono što primećujemo da ovih dana predstavlja sigurno priču i prepričavanje jeste ono što se desilo na Happy televiziji, to je otprilike negde ovako udarna tema. Jedna malo drugačija priča koja se negde nameće jesu naravno izbori, pošto se nekako ta predizborna kampanja osjeća na mnogo više nivoa, ali imate taj paradoks da oni čak nisu ni raspisani, ali već je sve krenulo negde otprilike u tom pravcu i nema prosto negde važnije teme. Bez obzira na to što se život u Srbiji nastavlja ili barem ovo što podsjeća na život u smislu životarenja, što je sve očajnijeg naroda, sve prisutnije, barem kroz Beograd to tako doživljavam u kretanju i prosto posmatranju ljudi i raznim sukobima koji se dešavaju svakodnevno na bilo kojoj lokaciji gde ljudi prosto sva svoja nezadovoljstva onako istresaju u tim nekim manjim svađama, valjda tako produžava taj fitilj otprilike, znači negde kad bi čovjek mogao zaista da prsne onako od muke zbog svega što ga zatrpava. Ono što je svakako jedan od ozbiljnih problema u Srbiji koji muči naravno većinu ljudi, to su razne institucije, šalteri, upućivanje sa jednih na druge, na treće, na pete, na desete. Šalila sam se, kažem, ono pre neki dan kad smo pričali o tome, pa sam rekla ono što sam videla, jedno od zanimljivih statusa kod tete na šalteru, mi je falio samo mirovni pregovor između Palestine i Izraela, otprilike sve drugo sam imao od papira i to se onako prelilo dalje. Zanimljiva stvar koju takođe sam evo otkrila, da iako kažu da je vlada usvojila raznorazne detaljne regulacije plana, da znate Beograđani, vi koji ste zainteresovani za tu priču, proverite svakako da li je, bez obzira što je prošlo na usvajanje, još uvek nije realizovano, čak vraćeno na doradu, milion stvari, tako da ćemo čekati još neki krug u celoj priči, ali to je sve normalno, jer to spada u kategoriju normalnih stvari u Srbiji. Zašto bi nešto funkcionisalo kako treba kad može da bude šarena laža i velika parada u smislu pomenute prve najave, a to je onog spektakla koji se odvijao na Happy televiziji. I svega onoga ko je već imao stomak, kažem, da to pogleda, odnosno kome nije bilo zlo već posle najave same, otprilike ko će sve tu biti i šta će se govoriti. Jedna jedina rečenica se meni dopala u smislu da je nekako izašla negde iz te priče od strane Jelene Karleuše kada je rekla da očajnog i gladnog čoveka koji čeka to bolje sutra ne interesuje mnogo priče o nekim filozofima. I dok se svi oni koji žive u Srbiji rvu svakodnevno sa potrebama ovim ili onim i nedostatkom novca, nedostatkom posla, nedostatkom lekova, nedostatkom zdrave hrane, nedostatkom života uopšte, ovi drugi lepo žive i uživaju. A tome mogu da dodam recimo izjavu da, kaže, pa mnogi ministri ne znaju šta se dešava u njihovim resorima. Pa ko to treba da zna? Ili recimo dalje od njihovih resora, kada nešto prođe,
pomenuti ovi šalteri, ali gde se bijete sa birokratijom, jer kaže tu postoji ogroman nered, još uvek to nije sređeno, ali verujem, kaže, da mnoge ministre pitate da ne bi znali da vam odgovore, da oni to smatraju gubljenjem vremena i glupošću. Zanimljivo jeste da je to samo potvrda onoga što sam rekla u više navrata, da ti ljudi zaista ne žive realno u našem vremenu i oni zaista ne žive uopšte u našoj stvarnosti. To su potpuno podeljene priče i to možemo na kraju najbolje da vidimo upravo kroz ovo obraćanje raznih, ne bih znala čega, kako reče Mićo onaj dan kad smo nešto, kad je bila najava za samu emisiju na Happy-u, pa je rekao za Nadu Macuru, upotrebio slojevita Nada Macura, da, slojevita, pošto je njena preporuka za svaku vrstu bolesti i vremenskih uslova, oblačite se slojevito, ali zanimljivo jeste da nije uopšte bila slojevita kad se obraćala Vučiću, bila je vrlo ozbiljna u deljenju naklonosti koju je htela da pokaže. Kako god, činjenice govore u prilog tome da smo poprilično zastranili, poprilično je veliki broj stručnjaka, onih koji sve znaju, onih koji imaju stav, onih koji govore nekakvu istinu i zastupaju istu na način da je to jedini, ne postoji drugi, i bojim se da, to sam negde i danas i konstatovala sama za sebe, da je ovo kompletno ludilo i paranoja koja vlada među ljudima, zaista sve više govori u prilog onoj Matije Bećković, reče mi jedan čovjek, pamet i znanje, tolika količina na ovom malom prostoru neće na dobro da izađe, može svašta iz toga da se izrodi. Eto, imali smo prilike da vidimo i tu veliku šarenu lažu na Happy televiziji i u stvari ja sam danas negde možda čak i zahvalna Milomiru Mariću koji nam je pokazao čemu u stvari služi jedna televizija, da se napravi otprilike jedna parada kiča, srama i koje čega blentavog. Hvala Mariću, to je bilo sjajno prikazano, nadam se da je svako u Srbiji to video i iskreno verujem da jeste, jer onaj ko tvrdi da Vučić nešto dobro radi i da to prolazi u narodu, bojim se da zaista potcenjuje srpski narod i mudrost istog. Ovde samo prolazi lova i koliko kupi, pošto plati, ono toliko i dobije. Tako da ja verujem u srpski narod i verujem da će pokazati vrlo jasno da je prozreo čitavu tu priču, a isto tako verujem da je Marić to uradio vrlo svesno i pokazao to na pravi način. Evo, nazovite me i blesavom, ali čini mi se da je to nekako bilo onako baš lepo upakovano, da svi provale da je otvoreno zezanje sa narodom nastupilo od tog dana. O tome, o svemu pomalo u nastavku za koji minut. U Srbiji zemlje čuda, evo, Bobi, ja se nismo dogovarali, on mi pozdravlja, šalje pozdrave uz poruku, kaže, videli ti onaj cirkus Karleuša, đavolji advokat, bakutaner Nada Lincura i razno razni drveni advokati i svi ostali epiteti koji idu uz to, kaže, tu ne, znači, tuneli i stomak koji krči, skandal. I u tom smislu imate tekst na Srbija danas net, pa po drugi put za 6 meseci otvorite isti tunel koji ste tek pola završili, u čemu drombuljate ludaci. Da, takođe jedan od zanimljivih naslova koji mi je poslao, svakako, koga ti lažeš, Mihajlović, građani ne otvaraju puteve, sami dolaze, kaže, nisu SNS botovi, da. I takođe, kaže, diplomirani gangster, genije. Tomo, dokle više Nikolić Google Translate-om Kinezima čestitao Novu godinu, da. To su neki od naslova, pa eto, hvala ti Bobi na tome, ko je zainteresovan svakako može da pročita. Nije uludo bačeno vreme, mada znam i primećujem da dosta ljudi, to je jedan od fenomena koji mi se čini da je sve prisutan na ovim društvenim mrežama, koji su nas u stvari negde i dovele u ovu poziciju da danas ovako slabo reagujemo na mnoge stvari. Baš sam uverena da su
one u stvari problem, zato što ljudi idu za nekim sadržajem koji njih interesuje, ove druge samo letimično onako obrate pažnju i tu su nas nekako dobro rasejali na sve strane i ljudi više prosto ne znaju ni da se organizuju niti da negde isprate jednu informaciju do kraja ili barem eventualno da nešto uspe od nekakvih društvenih poziva na događaj i tako dalje. Zoran kaže, najviše mi se dojmilo to kad je premijer govorio o sumnjama u svoje poreklo. Čudo da Vučić ne pošalje svoju majku na poligraf i odagna sumnje u to komu je otac. Nebojša doktor Stefanović da objavi rezultate poligrafa, što bi rekao Ilija Čvorović, nije dobro da nam je predsednik vlade kopile, a da mi to ne znamo. Ja? Vidi, sve što mogu da ti kažem da ja stvarno nisam imala stomak, neko jeste i ja se zaista divim ljudima koji mogu od početka do kraja da gledaju to, iako mi je negde spadalo u zadatak da to odgledam, suštinski iskreno vam priznajem nisam mogla sve, znači postoje stvari koje prosto više čovjek ne može da proguta, ali meni se, kažem, lično dopalo što oni već su do te mere valjda pogubili kompas da onaj ko je to gledao zaista, svako ko ima iole zdravog razuma sigurno ne može to da doživi kao neku ozbiljnu priču, nego zaista kao pravu sprdnju sa ljudima, što u stvari negde i jeste bila poruka. Ja sam to bar na taj način shvatila iz ono malo fragmenta svega što sam uspela da pogledam, kažem, jer bilo mi je nekako previše. Ono što vidim da je mnoge uznemirilo takođe na ovim društvenim mrežama, to je jedan od naslova vezano za, nažalost, rano preminulog Filipa Brkovića, koji je, on kažu, od virusa jednog s kojim nas ne plaše, ali je najmlađi doktor nauka, kaže da su očekivali dosta od njega. Na našu nesreću, evo, vidimo da jedan mladi život koji je eventualno mogao nešto možda da doprinese je, eto, tako nesrećno završio. Kad smo kod virusa, Zika, vreba, vodite računa na sve strane, to je ono otprilike čime će sledeće da nas plaše. Dule je na Skype-u. Dule, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Ja sam tamo uletio, jeste vi to govorili o Filipu Brkoviću? Jesam, da, upravo sam. Ja sam htio da govori o tome, znači nema potrebe. Eto, tako završio se jedan mlad život koji bi bio uspešan, verovatno. Meni je mnogo žao. Sad interesantno, da li je neko odavde uopšte pitao šta se to desilo? Koliko ja vidim da su informacije poprilično škrte po tom pitanju, naveli su, ja mislim, samo na jednom sajtu da je u pitanju neki virus meni nepoznat, tako da nisam nešto obraćala pažnju, da budem iskrena, i da je, eto, on njega koštao života. 30. godina, mislim, zaista užasno. Da, da. Čovjek je doktorirao i sve to. Da, on je najmlađi, znači, da, diplomac Beogradskog univerziteta, tako je. Tu nema šta da se priča. Nego interesantno je kog se ja pročitao ovde sa našom novostima, jel? Onako, sad ti je malo i podružen članak i malo, ali da li je neko iz ove države uopšte upitao koji je razlog? Nepoznat virus, mislim, nepoznat virus. Meni je... Što bi ja verovao da je nepoznat virus, na primjer. Da, i malo je... Da ga nisu ubili, na primjer. Pa, to je nešto što ovako nas, poprilično paranoične više u Srbiji, odmah vodi u sumnju. A što, zašto ne, zašto bi ja bilo šta njima tamo verovao, tim ložovima? I to je tačno. Razumete? Nema osnova za bilo koje poverenje. To je mlad čovjek, 29 godina, pa to su najlepše godine od muškarca i tamo, dobro, ima još to napred, jel? Da. I nikom ništa, jedan napis i zdravo đaci. To i jeste sad zanimljivo. Ja ne znam da li je ovo na insistiranje porodice, mada da je na insistiranje porodice, ja verujem da ne bi bilo uopšte ovakvih napisa bilo gde, osim da je preminuo, ne bi se virus ni pominjao. Tako da nešto je drugo u pitanju, pretpostavljam. A, verovatno, nešto u pitanju, mislim. I baš je, mislim, tužna vest, pogotovo, vidim, svi se bavimo tim Marićem, tom Karleušom, onom nesretnom doktorkom koja
govori u ime svih doktora, pa nisu baš svi doktori za, koliko ja znam, nisu svi doktori za ovu vlast. I siti su ih i presiti. Kako da ne, ogroman broj doktora je samo proteran po službenoj dužnosti. Jeste, doktori ćute i rade, boga mi, kad budu progovorili, bit će svašta. Ako odu u neki štrajk, pa da, dobro, oni će uvijek paziti na svoje pacijente. Pa što se toga tiče, ja lično mislim da ovi koji su trenutno po partijskoj liniji zamenili one druge po partijskoj liniji, zato i izostaje svaka pobuna tog tipa, tako da vode oni računa o svemu. Tako je. I treba još jednu stvar da skrenem, videli ste sigurno, ne znam da ste to, da ste govorili o tome, ovim policajcima, lopužama, lopovima koji su valjda će biti izbačeni, su već izbačeni iz policije i koji će sada se uhlebe u komunalnoj policiji. Eto. Kako da ne? E sad neka narod dalje ćuti i neka sad očekuje da počne da ga prebijaju na sve ulice kad im dođe milo. Pa još kad počnu da nose pištolje i da se muvaju u civilu, pa onda recite neku reč, jer to u principu to nije za građane. To je protiv građana i to je partijska vojska. Jer oni se spremaju u slučaju nekih nereda, nekih većih nereda koje mogu svašta da se izrode, da imaju svoju vojsku. Ako mi nismo toga svjesni i ćutimo, i mi ćemo sad još 1000 ljudi da plaćamo, ovaj narod će da plaća, odakle da plaća. Hoće još da nam skinu nešto ovo malo kože što nam je ostalo na leđima, jel? Pa, bojim se da hoće. A hoće sigurno. Mislim, oni idu ka tome. I mi ćemo dalje da čutimo. E sad, da ćemo čutati kad bude šamaranje na sred ulice i prebijanje, a bit će sigurno. Biće. Zavisite vi kad vi primite ljude koji u policiji su radili šta im je palo na pamet, kad su izbačeni iz ovake policije, koja ničemu ne gledi i ona isto služi da bi štitila režim. A kad su takvi izbačeni, onda odu u ovu komunalnu policiju. Tu će da nastane potpuno ludilo. Ja to negdje očekujem. Zamislite vi na što će to da liči? Reče mi jedan prijatelj, kaže, Dragana, samo ti kažem, imaš mnogo tema po tom pitanju, kaže, a treći srpski ustanak će izbiti zbog komunalne policije. Dobro zapažem. To tako zovu, to je partijska vojska, mi treba budemo svjesni toga. A to su parapolicijske snage, prosto su, mislim, tako se zovu i nema tu... Pa ili možda, možemo da ih nazovemo čak i paravojne snage. Pa. Ako im daju pištolje, sutra će im dati i duge cevi, i molim lako. Kako da ne? Oni lepo, da su već paravojne snage i gotovo. Pa na korak su od toga, na korak bukvalno. Zamislite vi, odjedan put se nalazi pare za 1000 ljudi, a za to vreme otpuštaju ljude, ono što smo juče pričali, kako smo pričali juče, prekjuče, u Aranđelovac. 200 ljudi, to je 1000 ljudi kad se sklope porodice, pa još, ko zna koliko koji su tu. Apsolutni haos svuda. Jeste, a za ove kriminalce ima 1000 mesta. Jasno. Ja vas pozdravljam. Hvala. Da se nerviram pa da prekinem. Hvala, Dule. Prijatno. Svako dobro. Neko je na telefonskoj liniji da ne čeka dugo. Dobar dan. Dobar dan, Dušane. Dušane, dobar dan. Dobar dan. Pošto je Srbija zemlja smrti, nije mi teško i uvek, kako da kažem, nisam nikako da dobijem inspiraciju da govorim o onom suprotno. Potencijali mladog naučnika, šta je sve mogao da uradi? On imao sreću da živi kao Hrist, dakle, otprilike u godinama kada je Hrist bio raspet i on je otišao. Međutim, ponavljam temu koju sam do sada 100 puta nametao i dok god budem se javljao na ovoj radiju, ja ću to ponavljati.
Dakle, to je bila tema abortusa u Srbiji. I sledeća stvar, to je umiranje od osiromašnog uranijuma. Dakle, imamo li osnova da dignemo tužbu protiv zločinaca koji su posuli ovu zemlju osiromašnim uranijumom? Protiv, dakle, zemlja je bombardovana, Srbija, bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što je osnov za tužbu. Što govori o našem kukavičluku, što govori o našoj prodanoj političkoj takozvanoj eliti, ta deca koja se ne rađaju dole u južnoj Srbiji, a boga mi, koliko ja vidim, podzemne vode, vazduh i ostalo, širi se to kao epidemija na celu Srbiju, i ne moraju, nisu, među njima je moglo da bude mnogo naučnika. Ko zna šta je sve među tom nerođenom ili deformisano rođenom decom moglo da bude da nije bilo usrećitelja sa zapada. Ne mora ni da bude naučnik, ne mora da bude ni pismen, ali radost svojim roditeljima. Neka bude običan čovek i to je velika stvar. Može da bude mnogo, kako da kažem, značajniji kao najobičniji čobanin od nekog Oppenheimera. Ja kad poredim stvari, po meni je tako. Dakle, ja bih oslobodio čovečanstvo onih koji su izmislili fisiju i fuziju, ali, na primjer, bio bih srećan kad bi po brdima video mnogo čobana i čobanica. Dakle, Srbija je zemlja smrti. Interesantno je nama i leži uz onaj običaj da jedemo na groblju, leže nam te stvari, navikavamo se, teže se navikavamo, kako da kažem, na neke novotarije tehničke ili higijenske ili ne znam razno razne druge stvari, na pranje zuba, na popravljanje zuba i slično, nego na smrt. Smrt nam je nekako jedna komponenta, jedna nijansa koja nas prati u životu svakodnevno. Pa nam uopšte ne pada teško 20 tona uranijuma osiromašenog koji je rasut nad Srbijom i 20 tona plus koji je rasut nad Republikom Srpskom, opet nad srpskim narodom, 40 tona. Fasciniran sam kukavičkim srpskim narodom. Fasciniran, moram da tražim u reči, evo, to je strana reč, jer je zabezeknut sam. Zabezeknut sam, ne, to je turska reč. Znači, ja nemam u mom leksičkom, mom fondu, ja nemam reč da izrazim svoje osjećanje nad svoj kukavičluku svog naroda koji ni u jednoj opciji do sada od bombardovanja nije razmatrao, niti digao tužbu, niti stao iza toga, čoveče, pa to je genocid. 3,5 milijarde godina će trajati raspadanje, trajaće osiromašni uranijum kad nas ne bude bilo ni kao fosila, ni kao arheologije. Za mene je to fantastično da to epidemija dole, desetine hiljada dece se rađa i hara dole, epidemija, kakav zik, kako se zove ovaj virus, novi ziku, moderni virus? Ziku, šta me briga za ziku, meni hara već dole nešto što je ziku na hiljaditi. Hara epidemija kancera. I sad mi nameću majmuni u medijima ziku. Ma mi smo imuni na ziku, ziku nam ništa ne može, gluposti, kakav ziku, desetine hiljada ljudi dole svake godine oboljevaju od raka. I evo sada, ono, novi skandal, potiskuje stari, za nedelju dana još, sećamo se već u prethodnih 5 godina koliko je bilo tih neverovatnih virusa koji će da zbrišu planetu. Ma svaka godina je nešto obeležila, tako je, čega je narod trebao da se plaši. Tako je, ne bojte se Srbi zikua, kakav ziku, onaj virus koji se zvao NATO i virus koji se zove osiromašni uranijum je nešto konstantno što će delovati, znači NATO se može skloniti u bon stili ili nek se nosi u Božju mater, ali ostaje osiromašni uranijum i dejstvo njegovo 3,5 milijarde godina. I sad Srbi moji junački, prevrćite pivo i ne znam nija šta drugo, tamo gledajte prednicu onoga Kristijana i zadnicu one njegove tamo partnerke, ali samo nemojte da ni u jednom političkom programu, ni jedne političke stranke dignete tužbu protiv tih najvećih, protiv Amerikanaca, dakle protiv NATO-a, protiv ljudi koji su počinili jedan od najvećih genocida
u istoriji čovečanstva. Nije im potrebna bila ni atomska bomba na civilnu Hirošimu, ni Nagasaki. Tako se ne ratuje. Tako ljudi ne ratuju. Tako ratuju oni koji su pomajmunili. Na civilne ciljeve se ne bacaju atomske bombe. Dole je na nesrećni, siromašni, najsiromašniji deo Srbije bačen osiromašni uranijom. Uopšte ne treba, ne bregavam činjenicu da su najviše nastradali dole na Kosovu albanska deca. Oni su dole većinsko stanovništvo i njima i oni prevareni tom nekakvom svojom samostalnošću i ne znam nijakoj kakvom tom fatamorganom, zanemarit će masovna umiranja i degeneracije. Da je sreće neki da se ujedine roditelji Albanci i Srbi i zajedničku tužbu, to bi prava stvar bila. Nego je sve prisutak da kukavičuk bez obzira na nacionalnost. Da se ljudi uzmu pamet da znaju ko su im neprijatelji pravi i šta se sa njima radi, umjesto da tako se rasipaju na sitne stvari. Tako je, otkud su Albancima prijatelji, oni koji su ih posuli o siromašnim uranijom, ali mislim, mržnje naše komšinske, ne znam, su nesavladive veće, tako da ne vidimo smrt dece i dece kojih nema u kolevkama, nego vidimo to da li je on, šta ja znam, da li nosi keče ili nosi žekač. Tako je, Dušan, evo, moramo na vesti. Hvala vam. Hvala vam. Svako dobro, što Dušan kaže, otprilike čini mi se negde da ćemo, dođe godišnjica bombardovanja, onda ćemo gledati nekakve spektakle, eventualno podsjećanje i tako dalje, a trebalo bi se podsjećamo na to svaki dan, jer se bojim da imaju želju i potrebu da nas uvedu u NATO alijansu, a to je nekako vrlo ozbiljna stvar koju svakako treba sprečiti. I naš pametan narod rekao bolje sprečiti nego lečiti, samo nikako da krenemo u sprečavanje nekih stvari. Vesti su. U Srbiji, zemlji čuda, evo, raznih tema uvek ima, zatrpani smo gomilom nebitnih stvari. Bitne za one koji sede u nekim toplim kabinetima i foteljama, koji će naravno praviti razne kombinacije zarad svog ličnog interesa i rasprodaje zemlje na svim mogućim nivoima, a narod će se zanimati koje kakvim aferama, raznim TV show programima, bez ideje šta sutra. Nenad kaže, evo ja pogledao Karleušu i odmah promenio kanal. Verujem, nema šta da se doda i oduzme. Ono što je zanimljivo, ne znam jeste ispratili kao jednu od vesti koje onako su poprilično oprečne i kako su ljudi to doživjeli, da na repertuaru Narodnog pozorišta imate Mariju Šerifović. Evo, dotle smo došli, tako da ja recimo jako volim kako Marija peva, ona stvarno ima fantastične vokalne sposobnosti, ali da evo jedna pop pevačica završi na repertuaru Narodnog pozorišta, to još nismo gledali, sve je moguće. To samo govori o tim nekim vrednostima koje se malo drugačije očigledno tretiraju. Nenad je još dodao na ono što smo govorili, kaže smanjuje policiju, vojske već nema, zadržava migrante, svi okolo su podigli ograde, kaže zar ne ume niko da sabere sliku sledećih događaja, plus raspisuje izbore da bi ih izgubio i vruć krompir prebacio nekome drugom. Ljudi, pa treba se spremati za najgore što dolazi, šta kog matraga neko misli. Zašto su se sastali ovi u vezi migrantske krize? Migranti ne idu kroz Ukrajinu, pa logika da naprave ratno žarište opet. Ako spreče migrante i uz put dosta toga se uklapa u njihove planove. Ko sagledava širu sliku na taj način, misli malo ko. Bob je dodao, svaki virus se prvo proizvede, a onda farmaceutska banda belih kragnje prodaje antidot, otprilike kao skandal, kaže, što se ovog virusa tiče. Sećate se, ja ne bih sada da vas vraćam godinu za godinom unazad, otprilike šta nas je sve plašilo svake godine. Uvek smo imali, u zadnjih 10 godina, sigurno smo imali, ja mislim, 8 virusa raznih, od ptičijeg, svinjskog gripa, ebole, ne znam ja već, evo sad ove zike, a setit ćete se, bilo je, mislim, negde pre svih ovih dešavanja, sve počelo od nekog Koksaki, ako se sećate, znači i niko nije imao pojma šta je Koksaki, dok, eto, ne istražite malo pa ćete vidjeti u stvari šta je, to je isto i zika, znači nema neke velike razlike,
s tim što ako se pospeši na jedan ili drugi način može da uzrokuje neke druge bolesti. Vidim da postoje sad i neka priča vezana za vakcinaciju koja se desila u Brazilu 2015. godine, šta se tu desilo sa određenim virusima, koje su dalje prouzrokovale ovu priču oko Zike. Sve jedno, uvijek imamo čega da se plašimo, evo sad je to taj komarac koji će nas sve pobiti otprilike, pa šta fali, tu smo gde smo. Mićeo, dobar dan, kaže, ako si mislila da neću spomenuti slojevitu Nadu Macuru, prešla si se, čusmo li mi i ono kao titulu za nju narodni lekar. A zna ona šta mu treba, onako slojevito, a šta te kreće za ozbiljna pitanja, neke folk dive, od koje ne znam nijedan pravi hit, sem običnog kreštanja, no ne bih u njenom pevanju, nego kako li ga pohvali kao zaštitnica prava gej populacije. Bože, na čemu su se našli ona i on? Na pitanju gejeva. Ne bi trošio reči puno onom jedničku Mariću i Lomiru, ili Milomiru, ali osjećam da će se uskoro prevrnuti u moralnom pogledu ako ga ima, jer čitam da jedan ruski milioner dolazi u Srbiju sa krupnim planovima da kupi jednu TV sa jednom javnom frekvencijom, ulaganju u agenciju Sputnik.news i gle čuda, pomoć i saradnju za ostvarenje pružit će mu stari dobri BK ili ti Boki Bogoljub Karić. Stvarali se to nova neka medijska imperija, pandan Petreusovoj N1, ali znam da će se Milomir Marić brzo okrenuti, častan je on čovek. Eto, liko za sada. Ja napisah onako slojevito nekoliko redova, pa odoh do prodavnice, sitne deca zovu, zamisli, njima krče creva jer su gladni, ali on to premijer ne čuje, ali meni grmi ušima. E sad, ćao, što bi rekao legendarni Šojić, reći Kopa Đurđo, i samo da nas ovi nepopularni policajci što se, ne znam šta već, a da, što idu u komunalce, u stvari Vučićeva privatna policija, još ne pojure sa bespolnim palicama. E, kaže, i da, umalo da zaboravim, kad slušam one Vučićeve najave Beograda niz vodu, koridora 13-14 i tako dalje, ulaska u Evropu, šta mi da ulazimo u Evropu i odričemo se svoje teritorije kad smo mi odavno u Evropi. Pa da se ja pitam, ja bih istarao ovo što sve miriše na nastranost evropsku, da znaš da sam se baš uzrujao od njegovih lažnih obećanja, prosto me hvata neka fata morgen. Pozdravljam te, Mićo, zahvaljujem se na ovim, ajde da kažem, postovima, odnosno manje više opaskama i svemu onome što smo imali prilike da čujemo. Ma, njihovi izjave u suštini, ja sam rekla, ne treba slušati na taj način, nego samo čitati između redova šta oni u stvari upućuju jedni drugima. To je u stvari vrlo važno, pošto se oni na taj način negde otprilike objašnjavaju kroz sve one ostale varijante, tipa ko ima Rolex, ko ima ne znam koji sat ili koju kravatu, iglu i tako dalje. To su već otprilike one stvari čime se oni zamajavaju, da liko zaista veruje u to da neko od njih brine o dobrobiti naroda. Mislim, evo, ako to neko poveruje, iako neko ima takvu vrstu zapažanja, ja bih voljela prosto da mi to ukaže gde ja to zapravo grešim. Vozi Miško, koliko se sećam, optužnica zbog bombardovanja je bila napisana pre 5. oktobra i predata Međunarodnom sudu i u njoj je tražena odšteta od 100 milijardi dolara, ali su dosta snage na pritisak Zapada povukle tužbu 2002. ili 2003. godine. A kaže, na sajtu peticije postoji peticija za ponovno podizanje tužbe, ali sramno, do sada ju je potpisalo svega 660 ljudi. Rekoh ja da u stvari internet, makoliko ljudi konačno imaju prostor gde će šta da kažu i važi za neko slobodnu vrstu medija, činjenica je da ljude odloči na mnoge druge strane koje nisu fokusirane, nažalost, i ljudi se slabo organizuju putem istog, da li je to portal, da li je peticija, da li je društvena mreža, potpuno je svejedno, rasuta je pažnja i naravno ne možete prosto da postignete da
ispratite sve to. Ono što je zanimljivo, takođe sam evo skoro našla vezano za to, kaže čovjek, ne znam da li samo ja imam utisak, subjektivni utisak brzog prolaženja vremena, ili je to tako, što se naravno vezuje za neka druga proročanstva i sve ostalo. E, kaže, kad ste zatrpani sa tolikom količinom informacija, naravno je da imate osjećaj brzog prolaženja vremena, što u stvari govori u prilog tome da živimo, u stvari životarimo kroz nekakve gluposti koje se nigde ne dotiču našeg života, osim što nas ojađuju na svakom koraku. Dušan je dodao, kaže, da obrnem stvari, daću glas onoj stranci koja tuži NATO pre izbora. Eto, i to je moguća varijanta. Zoran kaže, od komarca prave magarca, pozdrav od Zike. Pa dobro, kako misliš, pa moramo nečeg da se plašimo, mislim, ja, meni bi bilo bez veze, znači stvarno da ova godina recimo prođe bez nekog virusa, eventualno neke oluje koja će sutra da zadesi Srbiju ili šta god, nebitno je, mislim, pre par dana smo imali, jel tako, naslove u novinama, histerično, ko preživi pričaće, iz 22 u plusu idemo u minus beskonačno, naravno, budemo uplašeni vremena, znači kako izađem napolje, udahnemo vazduh, umiremo istog sekunda, ali tako da besmisleno, evo sad kaže, ipak nema ništa od toga i šta ti ja znam, mislim, ali zamajavanje je prosto prva stvar. Ono što ne znam koliko ste primetili, pošto sam vam pre neki dan rekla da nije loše da budete informisani u smislu, barem ovih novih zakona koji se usvajaju, prosto da znamo sa čim ćemo biti suočeni, kao što jeste slučaj sa parapolicijskim snagama zvane komunalna policija. Tu imamo još jednu zanimljivu ovakvu konstataciju, odnosno zakon ravnopravnosti polova usvojila Vlada Srbije. Dakle, dame, ovo se pre svega odnosi na vas, a vi sad razmišljajte u pravcu koliko to zaista ima koristi. Evo, kaže, na razgovor za posao, znači u buduće kad odlazite, poslodavac neće, kaže, smeti od žene da traži podatke o ličnom i porodičnom životu, ali ni o budućim planovima, kao što su planiranje porodice ili udaja. To se smatra, jeli, kao diskriminatorski odnos poslodavca prema ženama i tako dalje. I još jedna stavka, čak više ne morate da šaljete ni fotografiju u vašem CV, kako svi vole da kažu, ili nekada smo to zvali biografija. Znači, to se smatra diskriminacijom. Ono što je meni zanimljivo, recimo, da na ovakav zakon koji je pohvaljen od strane Evropske unije, a iznosila sve Zorana Mihajlović, jeste svakako Srbija, naravno, ko drugi, jer kako kaže, ne samo da je Srbija jedina zemlja van Evropske unije koja je usvojila ovakav zakon, nego i, kaže, pokazala dobre rezultate. Sad, ja ne znam gde oni sabiraju te rezultate, pošto i dalje žene kad odlaze na posao šalju CV-eve sa svojim fotografijama i dalje dobijaju pitanje da li će ili neće ostajati trudne u skorije vreme ukoliko to već nisu, a kao trudnice tek ne mogu da se zaposle. I dalje se vodi gomila nekih glupih pitanja koje naravno čak imate i obavezu potpisivanja ugovora, tipa pa u tom ugovoru navedeno da u narednih, ne znam, godinu i po dve, pet od firme do firme nećete ostati u drugom stanju ili zasnivati porodicu. Te, o tim stvarima se ne priča, ali evo kažem, mi smo pokazali dobre rezultate vezano za ovaj zakon koji je usvojila Vlada Srbije. Druga stvar, evo recimo primer Danske koji govori da, koliko znam, žene tamo kada ostanu u drugom stanju i zasnivaju porodicu imaju prepolovljeno radno vreme koje im se plaća kao celo zato što podiže dete. I u tom smislu, mislim, žena to može da izabere, bilo koji, ko, da li će to činiti muškarac ili žena, prosto se podrazumeva da to radi žena zato što je prirodno da majka bude uz dete, ali imaju čak i to pravo da izaberu. Ukoliko je muškarac taj koji će se baviti detetom, onda on koristi to polovično radno vreme, jer se smatra da podizanje deteta spada u kategoriju vrlo ozbiljnog posla i to se na taj način podstiče. Ono što je takođe zanimljivo, mi imamo Srbiju, zemlju
negde vlada bela kuga, nego što malo pre Dušan reče, nažalost, zemlja smrti otprilike, gde se vrlo mali broj ljudi rađa, odnosno dece, tako da na to bi bio jedan od načina, recimo, da se neke stvari možda pospeše u Srbiji. Nažalost, mi imamo situaciju da se trudnice dodatno šikaniraju na svim mogućim frontovima. Nažalost, tako je kako je. Mi nekako i dalje, na meni vrlo čudan način, pomireni sa mnogim nelogičnostima, znači, koje se svakodnevno dešavaju u Srbiji, ali šta da radimo. Maja, kako kaže, samo da vidim, e sad, evo, uz pozdrave, evo, ima raznih pitanja od toga, kada ćemo ugostiti Milana Vidojevića, kaže, ima tu pitanja dosta i tako dalje, ili možda Svetozara Radišića, pa ponovo ovdje imamo priču oko Milana Vidojevića i tako dalje. I svakako, kaže, treba ga usmeriti eventualno nekim potpitanjima i pustiti ga da priča. Hvala, Majo, Milan je skoro bio moj gost, ali nije loše ponoviti, jer mi smo u stvari faktički napravili jednu uvodnu emisiju manje više i ostao je neki dogovor da ćemo probati malo češće to da radimo. Hvala, Majo, na svakako na interesovanju. I Svetozar Radišić, on je često gost, mislim, kod moje koleginice ovde na radiju, Biljane Đorović, ali evo, ukoliko imate želju da bude gost Srbije, zemlje čuda, kako da ne. Nenad je dodao, u nekoj od emisija bih baš ovu tematiku iscrpno obradio, jer možda ima ljudi koji bolje vide preteće događaje. I meni se čini da se zakotrljala neka ružna priča, ili barem da ide u tom pravcu. Ukoliko su ljudi spremni da to prepoznaju, ukoliko su ljudi spremni da reaguju na vreme, to je već neko drugo pitanje, ali svakako jeste jedna od vrlo značajnih tema koju treba obraditi i zahvaljujem Nenade na tom komentaru, svakako i na sugestiji. Bojan kaže, imam jedno pitanje za sve koji se javljaju na ovaj radio. Da li je neko primetio da je tamo u studiju kod Marića bila jedna ženica koja je došla iz sigurne kuće i rekla par reči, među kojima je bilo i da je predstavnica stotina žena koje su u istom problemu kao i ona? Niko to ne komentariše, pa ni ti, Dragana, iako si žena. Sve, ja evo to nisam videla i vrlo sam se ogradila, rekla sam da sam gledala pojedine delove te emisije, jer prosto mi je bilo previše mučno da gledam sve što nije za pohvalu, slažem se, prihvatam tu kritiku, nego prosto ima dana kad nešto možete i kad ne možete. Sve dok ne budemo poštovali takve stvari i štitili sobstvene žene, majke i sestre i budemo gledali i uživali u svađama neke Karleuše i Macure, propadaćemo polako, ali sigurno. Žalosno je da na svim portalima, patriotskim ili režimskim, slobodnim ili neslobodnim medijima, nikog to ne zanima. Ja, samo što mogu da ti kažem, Bojane, konkretno vezano za ovu priču, ja uopšte ne mislim da Srbiju ne zanima nasilje bilo koje vrste, a pogotovo kad pominješ nasilje nad ženama. Ovde se radi o tome da smo mi imali poprilično dobro regulisano zakonom mnoge stvari i onda su se pojavile razne sigurne kuće koje su potpuno stvar obesmislile. Čak imamo priču o tome kako upadaju muškarci u te sigurne kuće i kako i tu neke žene maltretiraju i tako dalje. Pa čemu onda sigurna kuća ako on ima pravo da upadne tu? Ko onda štiti tu ženu? To je sad to obesmišljavanje njihovo koje oni poturaju kroz svu tu priču zaštite ovoga ili onoga, a u stvari niko tu nikog ne štiti. A pored svega toga, onda imamo tu situaciju u Srbiji gde su ljudi do te mere očajni, do te mere sluđeni raznim glupostima da uopšte one bitne stvari prosto previđaju. Ja se slažem da je to bitna tema. Slažem se da time moraju ozbiljno da se bave institucije, ali jeste problem u tome što su sve naše institucije urušene, svedene na nekakve kvazi agencije koje ne znam šta rade i prosto o čoveku u Srbiji više niko i ne brine. Čoveku generalno, bilo muškarac, bilo žena. Tako da, evo, ja nisam to videla, pa zato nisam ni komentarisala, moja greška, ali svakako
žalosno, istinito. Ko se bavi time? Rekla sam i u samoj malo pre rečenici vezano za neke druge teme. Da li iko veruje da se neko od tih ljudi zaista bavi narodom? Sad priča o Jeleni Karleuši koja zastupa gejeve. Pa šta onima se bavi s ženama koje su maltretirane? Oće, ukoliko bude pronašla za shodno, da će to privući eventualno medijsku pažnju. Ja vozi Miško dodaje, kaže Dragana, nema baš neke veze ovo što pišem sa današnjim temama emisije, već je samo jedna sugestija urednicima radi ili već ko održava internet stranice Snage naroda. Tiče se stranice o programskoj šemi, bilo bi korisno za slušalce da se osim okvirne šeme po danima u nedelju objavljuju i gosti po emisijama za naredne dane ili onda kada se mogu najaviti gosti, makar to bilo i ujutru za tekući dan, kao i eventualno pomeranje ili otkazivanje pojedinih emisija koje su do duše retkost, ali se ipak ponekad desi. To se može sa jednom dinamičkom stranicom koja se u svakom trenutku može menjati, to jest lako editovati. Puno pozdrava Mihajlo. Zahvaljujem se na ovome i uvek dobro došlo da pripomogneš kad je tako nešto u pitanju, ali imali smo u planu, prosto govorili o tome, nego nekako, sve, da ne pričam sad previše o radiju, znate sa kakvim se sve stvarima suočavamo, što finansijski, što tehnički, što u ljudstvu naravno, i onda pored toga se trudite da ispratite sva neka dešavanja, iako moram priznati da ne možemo da postignemo baš sve da ispratimo, same prestižu sebe, tako da u planu jeste, radimo na tome, nadam se da ćemo uspeti to da realizujemo kako treba, ali svakako kažem, evo, dobrodošao si da pomogneš. Nenad kaže, hvala na razumevanju, jer baš se toga bojim, nikako nam ne treba to, ali slike mozaika koje se sklapa je strašna. I više nego strašna, a čini mi se nedovoljno se o tome govori, ali negde mi se čini da to jeste ideja. Kad je ljudima rasuta pažnja na više frontova, onda je logično da gubite na svakom, kad već nemate kapacitet da se branite na toliko mesta. Tako da iz te pozicije lagano, onako se, što bi reklo, rašivamo na sve strane i tu smo gde smo sad, samo ostaje pitanje koliko ćemo zaista uspeti neke stvari da prodrmamo na pravi način. Pretpostavljam da ste videli reakciju Ratka Dmitrovića na odgovor na saopštenje sindikata novinara Novosti i vidim da se tu ponovo dešavaju neke razni sukobi na ovaj ili onaj način, sve se svede na kraju na neku ličnu priču koja u suštini obesmišljava samu ideju i svega onoga što stoji iza toga. I takođe još jedna zanimljiva stvar koja je nekako meni bar sve prisutna, to je da kažemo ovo olajavanje po novinama, imate na ovaj jadan, bedan, tabloidski način, jer ne snosite nikakvu odgovornost, i imate kao u rukavicama na fin način za one koji su jeli malo sofisticiraniji, pa eto da im to nekako prija, a čini mi se da sve to nekako prođe bez ozbiljne priče na kraju o svemu tome, odnosno bez argumentacije prave. I to je ono što sam negde danas rekla, koliko pameti i znanja u ovako malom prostoru može zaista skupo da nas košta. Obratit ću pažnju i na ove čudne napise u regularnoj štampi da znate čime se bave, da ne ostanemo zatečeni, i preporučujem, ukoliko možete, čuvajte ono što kupite od novina, eventualno ako to činite, tek za 3 meseca će vam biti jasno zašto su nešto pisali. Sve oni lepo kažu, samo što neće niko da sluša, da. Za nas, valjda, od presudnog značaja ono što se dešava između Hillary i Trumpa u Sjedinjenim Državama, tako da, eto, ko želi time da se bavi ima u politici, ali udarna vest za politiku, SAD naoružavaju istočni front prema Rusiji, Pentagon četvorostruko povećava svoj evropski budžet na 3,4 milijarde dolara kako bi u centralni i istočni deo kontinenta uputio još 1000 vojnika i dodatno oružje. Na zapadu se strahuje od širenja ruskog uticaja na Balkanu, pa je želja da se on suzbije najverovatniji razlog zbog
kojeg je Podgorica napokon primila poziv da se pridruži NATO-u. To je ovako udarna vest na naslovnoj strani Politike. Takođe, ova priča koja se zahutala isto da se zgrozimo svi, jel, poseta Zagrebu dogovorena 2,5 meseca posle Nikolićevog razgovora sa papom. Informacija o odlaganju posete je medijski spin, jer nije ni ugovorena, kažu za Politiku sagovornici bliski kabinetu srpskog predsednika, dok diplomatski izvori našeg lista u Hrvatskoj tvrde da Zagreb od nje ne odustaje. Evo, i to su, vidim, ljudi jako prenaduvali i imali o čemu da raspravljaju. Naravno, uveliko se vodi kampanja, iako izbori nisu raspisani, bitka za nasleđe Demokratske stranke, može li Pajtić da preskoči Tadićevu senku, i time se zabavljaju. A vrlo važno pitanje je da li je Balkan poslednja stanica migrantskog karavana. Na konferenciji u Londonu biće dodeljena sredstva iz Fonda Evropske unije kako bi se izbjeglice zadržale u Srbiji i Makedoniji, piše portal Euraktiv, pa to je otprilike ono što i Nenad pokrenuo kao vrlo značajnu temu. Ja se u danas sretoh sa jednom povećom grupom, boga mi, ovde u Sarajevskoj. Večernje novosti sa druge strane, tužilaštvo ispeću napadačima, borio se u Siriji, pa hteo da pali Dečane, to je pre 2-3 dana, ono što se dešavalo dole. Vlada je podržala zakon o upravnom postupku, ukidaju se takse za krštenice i uverenja. Kad sam oko toga, podsjetiću vas, još 2010. godine dobili ste, koliko se sećam, onu zauvek krštenicu sa vodenim žigom koju ste mogli da nosite na uvid ili eventualno da fotokopirate pa da odnesete to, kao da predate fotokopiju. Što naravno, to je, kažem, evo, šesta godina od kad je to usvojeno, i tada su rekli da više nikad nećete morati da platite ponovo taj obrazac, odnosno da nećete morati da se maltretirate, da vadite na svakih 6 meseci itd., što naravno nije nigde usporilo otimanje para kroz fotokopije. To što ste vi sada kao nešto doneli na uvid, njih nije interesovalo, vi ste morali svakako to da fotokopirate, a fotokopiju da platite i ne znam koju taksu tamo njima, pa onda da predate. Mislim da ni ovo neće ništa pomoći dalje. Pretpostavljam da će sad izmisliti način kako da plate elektronski. Znači, uz to morate i 100 dinara tamo, znači, večito zamajavanje. Novosti otkrivaju lažne firme državi otele 13,5 milijardi tokom 2015. oko 230 fantomskih preduzeća utajilo je porez, vode se na imena ljudi kojima je ukraden identitet. Pretpostavljam da je na 13 tih firmi Andrej Vučić, s obzirom da, kako sam shvatila, pored one lične karte lažne, tu je bilo i nekih firmi još, pa tako da, eto, verovatno i njega ima tu u toj priči. Što se Blica tiče, eto, oni kažu, Arapi preuzeli Bogićevićev rudnik zlata, tu su doktorka Nada Macura o sukobu u TV emisiji, Karleuša me napala, kaže, jer više volim Cecu. Verovali ili ne, to je naslov, ali fotke koje su im stavili, svaka im časta, znači ovo je nije moglo grđe. Odlazak u noćni provod sve opasniji po život, krvavi splavovi i fancy mesta gde biju, diluju i bodu. Učestali incidenti, preksinoć na Blave Watchu izbodena dvojica mladića, velika opasnost, tradicije obezbeđenja, splavova i noćnih klubova su često huligani, siledžije kratkog fitilja i osobe povezane sa kriminalnim grupama. Ajde. Evo, otkrili rupu na saksiji, pa sad, ja ne znam zašto je ovo potrebno da se sad piše o ovome, eto malo da valjda roditelji kažu nemojte da izlazite tamo, možda neko od ovih splavara nije platio neke poreze ili nešto kako treba, pa da bi prekinuli da pišu, moraju da plate. A mislim, potpuno neverovatno. Što se danas tiče, u kabinetu predsednika Srbije navode da nisu dobili informacije o otkazivanju posete Hrvatskoj. Nikolić spreman za posetu, još nema poziva iz Zagreba.
na Andrićevom vencu prvi put čuju da je vrh Hrvatske odlučio da odloži posetu predsedniku Srbije. U kabinetu predsednice Kolinde Grabar-Kitarović kažu da za sada nema nikakvih naznaka i definisanih datuma u vezi s Nikolićevim dolaskom. Rekoh ja, imamo čime da se zamajavamo na svim frontovima, a Nikolić je nekako neiscrpna tema. Šta ćeš? Da, podvučeno crvenim za danas, rusko-srpski manevri u prvom kvartalu ove godine saopštila pres služba Ministarstva odbrane Ruske Federacije, vojna simulacija mirovne misije u Srbiji tokom 2016. godine biće 6 zajedničkih vojnih vežbi sa Sjedinjenim državama. Zanimljivo jeste ono što mislim da sve zanima, da će Novak Đoković prestići Federera, tako da eto, to je neka lepa vest. Što se Kurira tiče, nama stvarno nema spasa, kaže, bez obrazluk Vulin baca 580.000 na pranje kola. Ministar rada, koji se proslavio po znacima navoda rezanjem dečijih dodataka i pomoći trudnicama, troši više od pola miliona na glancanje 12 službenih limuzina. Vučićev šofer dao 2,5 miliona fantomskoj firmi za trodnevno čišćenje snega. Da li je ta fantomska firma možda na Andreja Vučića prethodno vezana za ono čime se novosti bave? Banana država, kaže Kristijan, jel? Kristijana opet pustili iz pritvora, kriminalac na slobodi posle samo 14 dana iza rešetaka. Uf, evo, da. Kako da ne? Takođe imate i ludilo mozga, Milošević iz groba traži da legalizuje vilu. Nisam čitala tekst, evo, kome je zanimljivo, neka se pozabavi time. Alo, sa druge strane, spektakularno, i oca Amsterdam iz Zabele osniva stranku. Sreten Jocić, poznati, da, kao Joc Amsterdam, vodit će srpsku osuđeničku stranku ili ti Sol iz zatvorske ćelije, računa na ulazak u skupštinu i poslanički imunitet. Pa ovo je hit. Da, stvarno hit, zar nije, ljudi? Evo ja, sam oduševljena. Ovo samo znači da smo otišli do đavola, stvarno. Strašno. Pa dobro, i Nada Macura se hvali, porazila sam Karlevušu pred Vučićem. Uzgred, da znate da je Karlevuša bojkotovana od strane dobrog dela novina i ovih tabloida, oni su se nešto dogovorili, ne znam šta se ona pokarabasila sa njima, ali znam da su se dogovorili da je bojkotu i da ništa ne objavljaju od njoj. Sad ovo prosto nisu mogli da prenebregnu, jer je gostovala u toj emisiji, ali zato mogu da postave Nadu Macuru kako pljuje Jelenu Karlevušu, čisto da ne bude zabune da se ovde radi o tome da nekog favorizuju, nego moraju da ispljuju Jelenu, jer to je neki njihov deal između njih. Ne znam šta im se zamerilo, a opasno im se zamerilo. 24 sata kažu da Belgijanka živi u Nemačkoj, a u srcu nosi Srbiju, ili ti izvesna Lindsay Ruth svaki odmor provodi u Srbiji, a bez svog omiljenog grada Kraljeva ne može da zamisli život. E-dnevnik istražuje ko će s kim na lokalne izbore u Novom Sadu, tvrde Pazar za siguran prolaz i stabilnu vlast. Eto, nisu raspisani ti izbori, ali očigledno je da su na svim frontovima udarili ovako po kampanji, nema tu kakvi dok traje, nema odmora dok traje obnova, tako nešto beše. Dačić sa druge strane na pisanje o tome da će migranti biti zadržavani u Srbiji i Makedoniji tvrdi da mi nećemo biti sabirni centar. Evo, neka bude da je tako, iako mislimo da je Dačić, bar ja mislim da je Dačić mnogo puta tvrdio što se kasnije upravo pokazalo suprotnim i da na njegove izjave posebno treba obratiti pažnju. Da, Informer je sledeći onaj koji sve zna i koji može šta mu se hoće. Kaže da država vraća pare, PDV u stvari od bebi opreme, hrane i tako dalje, pa imate informacije da saznate kako u ovoj novini. Verovatno vam treba i onaj mirovni sporazum između Izraela i Palestine, ali za svaki slučaj evo kaže da može tako. Branko Ružić je ocinkario šefa, kaže istina je Dačić je protiv Vučića. Dačiću je dosta šikaniranja i ponižavanja od strane SNS-a,
ako to ikako bude bilo moguće, SPS posle izbora neće praviti vladu sa Vučićem, već sa demokratama, poverio se Branko Ružić zapadnim diplomatama. Ključna stavka u ovoj izjavi, ako to ikako bude bilo moguće, mislim, ukoliko je opšte bilo šta od ovoga tačno, nego prosto, kažem, ključna je ako. Evo i Ceca, ova srpska majka, ovde kaže nešto Kurir ucenjuje, ne bih o tome, ali svakako Informer nam donosi priču da Zika virus preti i Srbiji. Tigrastih komaraca koji prenose opasan virus ima u Crnoj Gori, Makedoniji, Hrvatskoj, Grčkoj i Albaniji. E, kaže, ako bi oni došli u dodir sa ljudima zaraženim na putovanju u Južnoj Americi, Zika virus koji je najopasniji za bebe i trudnice, brzo bi se raširio po regionu. Rekla sam, obratite pažnju na natpise, bar kad je ovo u pitanju, pronaći ćete svakako i kako je krenulo sa Zika virusom i kad budete pročitali, bit će vam mnogo jasnije o čemu se zapravo radi i zašto su upravo bebe i trudnice najviše izložene svemu ovome. Vesti sa druge strane kažu da, jeli, Noletova era tek počinje, to je onako što je uvek dobra vest. A udarna svakako umereni muslimani strepe za život i islamisti osvajaju i Beograd, to je ekskluzivno u vestima. Službe bezbednosti strepe od muslimanskih ekstremista pod stalnim nadzorom, 7 potencijalno opasnih grupa, a insajderi vesti iz islamske zajednice kažu da u Zemu stižu povratnici sa sirijskog ratišta. I oni se bave pomalo tomom, kaže, nepoželjen zbog stepenica, znači to je ovako, da li je ili nije zabog odložena ta poseta Hrvatskoj, koja je valjda najznačajnija ove godine, mislim, ili barem ovog meseca. Da, Nenad kaže, eto, baš si pročitala kako Amerika pomera i kako sprema Balkan, potpuno jasno, rekla sam, zanimljivo je da sve ovo što pročitamo danas, otprilike za tri, ne mislim na ove tabloide i ove budalaštine koje oni plasiraju na dnevnom nivou, nego mislim kad čitate ovako neke ozbiljnije naslove, uvek vidite otprilike razvoj događaja za 3 meseca, kažem te kasnije, kad se vratite na to, onda budete preneraženi, kao, znači, evo oni rekuši, najaviše. Dušan kaže, predugačko je, ali ako ste žena, Švedska je verovatno najbolje mesto na kojem biste mogli da živite. Ajde, probamo u nekoj skraćenoj verziji. Prva je na listi zemalja s visokim udelom žena u radnoj snazi, 2/3 master i doktorskih diploma pripada ženama, standardno roditeljsko ili porodiljsko odsustvo traje 480 dana, pri čemu je 60 rezervisano za tate kako bi se na vreme uključili u odgoj deteta. Od 2010. prema rang listi Svetskog ekonomskog foruma, Švedska je globalni šampion u domenu rodne ravnopravnosti za mnoge Šveđane, međutim, ravnopravnost nije dovoljna, društveni aktivizam sada jača u pravcu rodne neutralnosti. Aha, ideja je da vlasti i društvo ne treba da tolerišu postojanje bilo kakvih razlika baziranih na rodu, kao i da moraju naći načina da izađu u susret pojedincima koji se ne identifikuju ni kao pripadnice ženskog, ni kao pripadnice muškog roda. No to je možda i najmanje radikalna tačka nordijske agende, predlaže se naime brisanje svih tradicionalnih rodnih uloga i stereotipova, počev od jezika koji služi da se oni naznače i sad koji je to rodno neutralni jezik i tako dalje, toga ima dosta i to ne dosta nego poprilično. Hvala Dušane, ovo ću da ostavim ovako za neku analizu manje više, pošto vidim da ima popriličan tekst, znači ovo ne bih pročitala ni za nekih 20-ak minuta, ali ovo na kraju, evo primjera dečijeg vrtića. Egali u Stokholmu iz vrlo nazadne zemlje u duhovnom smislu Švedske, u dečjim vrtićima Egalija sprovodi se rodno neutralno vaspitanje, odnosno deca se oslobađaju od tradicionalnih društvenih podela na muško-ženske uloge. U ovom vrtiću zabranjena je upotreba zamenica ona i on. U knjigama koje se čitaju ne postoji tradicionalna podela na polove i roditeljske uloge. Nema Pepeljige, Pinokija, Palčića, Čarobnog pasulja, nego priča, na primer, govori o 2 žirafe koje su usvojile napuštenu mladunče krokodila.
Pa dobro, to nas samo vraća na onu priču, hvala na ovome, svakako, mislim, koliko neko mora biti blentav pa da kaže da postoji rodna neutralnost, neko se ne izjašnjava kao muško i žensko, kako se izjašnjava? Kao drvo, mislim, ne razumem, pa Bog pravio muškarca i ženu, znači to vidimo čak i u životinskom svetu za one koji vole mnogo da se bore za nekakve i životinska prava, na vrlo jedan nenormalan, pogrešan način. Sale se interesuje za gostovanje Miroljuba Jeftića, da li postoji takva mogućnost. Hvala uvijek na sugestijama, znate i sami da što je do mene učinit ću. Dobar dan. Halo? Dobar dan. Dobar dan, želim da ga pomaže Bog i Nada ovde. Nado, kako ste, Bog pomogao? Hvala, dobro je, nadam se da ću možda biti još i bolje. Odnosno, borim se uvijek za bolje. Uh-huh. Da vas pozdravim, naravno, i sve vaše kolege i tehničko osoblje koje radi sa vama. I imam samo vrlo kratku dve, tri opaske, uh-huh, odnosno primedbe. Uh-huh. Ovako. A prvo, da se pozabavim našom dičnom vladom, koja nas, obične građane, smatra većim kriminalcima od kriminalaca, jer nama dodeljuje komunalnu policiju koja ima dosije. Mm-hmm. Znači, oni koji su ispravni i koji se nisu ogrešili o zakon mogu da se bave kriminalom, istragama i tako dalje. A oni koji su se ogrešili o zakon i koji su tome skloni, bavit će se komunalnim poslovima sa građanima koji nisu opasni pod toliko koliko bi bili opasni da su kriminalci. Prema tome, ona vrsta policije koja je sklona nasilju, sklona kršenju zakona, koja već ima dosije, bit će zadužena za narod. Toliko koliko ja vidim, tako lepo mišljenje naša vlada ima o svojim građanima. Mm-hmm. Drugo, htjela sam još da pozdravim ideju, mada smatram da će to da bude jako, jako težak posao i ukoliko uspe, bilo bi odlično za zemlju Srbiju, za narod u Srbiji, sve građane i građanke i sve ljude koji žive u Srbiji, a to je da se naša patriotska, odnosno rodoljubiva snaga u Srbiji i svi dobronamerni ljudi objedine oko zajedničkih ciljeva i krenu zajedno u borbu za osvajanje vlasti, mm-hmm, a tih ciljeva možda bi trebalo da bude najviše 2-5, ali da se tako udruže da između sebe čvrsto se drže za dogovorenih ciljeva i uzajamnog nenapadanja, ne naročit, ne ni u medijima, ni u međusobicama, ni nigde. Znači, mogu da imaju i neke različitosti, ali osnovna snaga da bude udruženost za zajedničke ciljeve i međusobno poštovanje, uvažavanje i nenapadanje. Mm-hmm. Možda bi takva jedna rodoljubiva snaga, da kažem, prava istinska opozicija ovim vlastima koji tako misle o nama građanima, kako sam malo pre navela, mogla da stvarno dovede do istinske promene i preokreta u Srbiji. Inače, vrlo teško ćemo bilo šta učiniti, ovi izbori neće doneti niti promenu, niti novosti, ako ostane ovako kako su sad. Mm-hmm. Prvi put posle dugo, dugo vremena ja neću izaći na izbore, to je moje opredeljenje, sad svako kako hoće. Mm-hmm. Yes. Jedino ukoliko se svi udruže oko nekih 2-5 tačaka, od kojih bi jedna sigurno trebala da bude ne u NATO i ne u Evropsku uniju, druga, da se zaštiti sve što je domaće, znači ne, nikakva rasprodaja resursa javnih preduzeća, ničega, da se zaštiti domaća i privreda i nauka, kultura, umetnost, znači sve što je iz Srbije da se postavi na prvo mesto, mm-hmm, to bi možda bila jedna tako treća, četvrta, i peta, da se uvede jedna
rekonstrukcija celog političkog sistema, znači oko toga tek da se dogovore kad, ako osvoje tu većinu. Ja iskreno to želim i pravo da kažem, mislim da šansi nema mnogo i da je već zadnji čas davno kućno odzvonio za to. Ja, eto, to je moje neko skromno mišljenje, toliko sam samo htjela za danas. Hvala da vas pozdravim, da poželim sve najbolje i da se nadamo, odnosno da svi koliko možemo pripomognemo i širimo ideju o zajedničkoj rodoljubivoj snazi koja bi trebala da uradi prave promjene sistema vladavine u Srbiji, da ne dođemo u situaciju da budemo tretirani gore od kriminalaca u našoj rođenoj zemlji. Hvala lepo. Tako, hvala vam, Nado. Prijatno, svako dobro. Takođe, veliki, veliki pozdrav. Ja, evo, jedino što bih eventualno dodala možda tih, među te tačke koje je Nada pobrojala, vrlo značajne, da ono što bi se reklo dopre do šireg sloja ljudi jeste i ona kategorija preispitivanja imovine, ovaj, konkretno mnogih ovde u Srbiji, a možemo da idemo tamo negde od 90-ih, 80-ih pa i dalje, i svakako konačno vraćanje stvari u svoje ruke, a pogotovo ukidanje ovih agencija koje rade sve apsolutno da dodatno uruše celu Srbiju. Vladimir je samo dodao, uz svo poštovanje gospode koja govore o izborima, predlažem sledeće: pod jedan, da svi birački i sposobni stanovnici Srbije izađu na izbore, a pod dva, da svi pre polaska na biračko mesto otvore svoje frižidere, pogledaju sadržaj istih i na osnovu toga biraju. Pa mi poslao zanimljivu fotografiju Vulina kako trči iz ovog džipa, kako izlazi, kaže, ovu bi fotku nazvao, kaže, kad šef zove. Mogu ti reći da baš tako izgleda, žuri čovjek, žuri. Dakle, na samom smo kraju današnje Srbije, zemlje čuda, i ja žurim, imam neka neodložna posla još danas popodne, nadam se da ću stići se da završim, a s obzirom da je u pitanju birokratija, držite mi palčeve, to je otprilike sve što mogu da poželim. Vedran Grbin ostaje svakako, hvala vam na ovim sugestijama za neka ponovljena, neka nova gostovanja. Nadamo se brzih dana, a svakako ja sam Dragana Kukrić, zahvaljujem na pažnji i ostanite uz Snagu naroda.